Pozdrav svima i dobrodošli u naš novi specijal. Moje ime je Katarina, a u skladu sa svim dešavanjima u proteklih nekoliko dana odlučila sam da ponovo pozovem našeg najpoznatijeg dizajnera Sašu Vidića. U skladu sa utiscima koje su se, nadam se, konačno slegli kada je Eurosong u pitanju, otkriće nam da li se neko mišljenje možda promenilo o nekim pojedinostima, ali svejedno, kada si ti, Sašu, u pitanju, tema za razgovor nikad dosta. Jo, nažalost, tačno je. To sve što si me najavila, ja sad mogu da idem doma, a? Žalim se. Tek smo počeli, negde nije ni početak. Pa ja više zaista ne mogu da pričam o Euroviziji, pogotovo ne o našim devojkama, predstavnicama. To mi je toliko više mučno da se setim samo toga, ali mogu da pričam o Lepom zapadu, recimo. Pričat ćemo iz početka. Iz početka sve. Dakle, 65. Eurosong se završio. Ajde da krenemo od jedne to lepe vesti, a to je da je Italija pobedila. Da li smatraš da je ta pobeda bila zaslužna? Pa ja sam davno prognozirao da će Maneskin da pobedi na Euroviziji i da sam bio na kladionicama pametan, shvatili bi ljudi da bi Vidić dobio parice od toga. Isto sam prognozirao za Francuskinju iz više razloga, zato što ta jednostavnost u modi, gospodin Dior je tu rekao svoje, tačnije tim Diora, i žene koje su imale su skicu. Prvo su radili skicu, pa su onda radili probu i na kraju imamo finalni proizvod koji je savršen. Da, a kada je u pitanju styling, recimo, ovih Italijana, kako ti se to dopada? Postoji nešto što je tebi onako ništa. Meni je bilo to, bez ukusa? To mi je sve 80-te, ljute. Znate, ja imam godina koliko imam i ja se sećam kako je Bebek izgledao. Pa recimo Bebek je došao u helankama i u zvoncarama, u gepard printu sa velikim platformama, što je bilo za Srbiju jako čudno. Pa isto imali ste za Jugoslaviju u to vreme. A onda je došao Oliver Mandić, je li tako, našminkan u folu, sve. I bio je pravi rock pevač. Znate, u to vreme su ljudi gledali na rock kao na revoluciju. I oni su stvarno doneli tu revoluciju. Pistolsi, oni, David Bowie, pa onda ovi Ziggy Stardust, pa ne, ceo taj zapad je zaista promenio modni pravac u muškoj modi. Da li ti je zasmetalo, recimo, što su kamere snimile kako oni koriste psihoaktivne substance? To nije bilo tačno i to je Eurovizija, njihovi organi istrage u Švedskoj, pa kasnije Italijani su im radili test i oni nemaju. Čovjek je samo sad kao ovako, aaa. I šta je to? Jesam se ja kod tebe našmrljio, Katarina? Nisam. Naravno da ne. Prema tome, to što, ali to većinu, stranci su vrlo brzo to zaboravili, ali Srbi nisu mogli da zaborave nikako. Zato što oni misle, a pritom oni se vrlo nerado sećaju Darka Lazića. Zašto? Pa on se čovjek islupao, upravo zato što je koristio ogromne količine narkotika. Evo sada, ako se osvrnemo recimo na Švajcarsku, kako ti je on delovao? Jesi li pratio njihove reakcije tokom... Pa on, očigledno da je u dužništu u Švajcarskoj, zato što oni samo daju Šiptarima velike kredite, a on je Šiptar, dečko. I pozdravio je sve na albanskom. Jeste sa onim... orlovima, te pticama, da ja sad to ne pokazujem. I bez obzira da li bio dobar ili ne, ti si, bedniče, uradio najgadniju stvar na svetu. Taj pozdrav zbog koji su kaženi UEFA, jel tako? Upravo zbog tog pozdrava. A ti, gospođo, ili on izgleda ko Celine Dion, posle 40 godina nekorištenja ničega. On izgleda tako, jedna debela žena. Eto tako, tako se i obukao kao gospođa Celine Dion, kad bi bila da je ostala u Švajcarskoj, tako bi izgledala.
Jesi li gledao njegovu reakciju kada je mislio da će da pobedi? Da, reakcija. Meni je to bilo najsrećnije, taj njegov očajni pogled od osmeha do dreka. Tako, skupio se sad u sve svojoj bedi toj. Prvo si pokazivao orla, prvo si mislio da ćeš pobediti, a ne, nećeš pobediti, ne možeš da pobediš. To što si dobio glasove žirija, ne znam na koju foru, naravno dobio se najviše iz Albanije, pa sve te takve zemlje sateliti, koje nisu prave zemlje, nisi dobio ni od Srba, ni od Hrvata, ni od Makedonaca, ništa. A da nije bilo svi tih ispada koje je imao u toku nastupa, šta misliš, da li bi on imao potencijal? Ne, ne bi imao, zato što to niko ne, to Evropa ne želi takvu ljubu uopšte. Meni je to grozno. Meni je ovo žao ove Ukrajinke, evo njim evo, sad pokazuješ. Ona je žena, prvo njena pesma je to, i to je šum. Ili u prevodu šum, je li tako? Sjajno, sjajno je pevala se na svom jeziku i definitivno me duša boli što nisi ušla barem u prvi deset, je li tako? Imala si sjajnu tu scenografiju iza sebe, tu jurnjavu, sadila si seme. Znate, to je, Ukrajina je najveća žitnica Evrope, uopšte sveta. Da, hoćeš da kažeš da nemaš nikakvu zamjerku na styling? Pa ne, ona je nosila bunu, a oni su poznati po tome da uzgajaju ovce, je li tako? I samim time ona je nosila bunenju, taj, to je ovčija buna. Pa šta znači, svi imaju ovčije frizure, ničim izazvane. Tako da ovo ne. Meni je ona bila čudna, ali dobro čudna. Ajmo dalje. Evo, sada se osvrnemo na Francusku. Ja, pa to je vjerovatno tebi jedna od omiljenih. To jeste, zato što ona je baš modno pismena kao i Maneškin, ko, tu se vidi da je tu radio dizajnerski tim velikih kuća. Da nije bilo šila mi ga tetka, a došla mi je stilistica i donela nešto divno iz piramide. Važi, važi, važi. Dakle, njena frizura, sve, sve ono što je ona obukla. Sve, njena prirodnost, što se na zapadu traži, da izgledaš čisto. Čisto, to je ono što ja govorim i kod tebe i govorim svim ljudima ovog sveta, da žena, devojka, najlepše izgleda u beloj majici, negovane kose i negovanog lica. Ništa ne može da ti popravi, ništa, nikakve šljokice, ništa. Sad ste ljudi videli da šljokica ne može da ti pomogne, može da ti odmogne. Mi jesmo dali 12 poena Francuskoj, ali oni nisu nama. Pa, znate kako, Francuzi neke stvari gledaju drugačije. Gledaju, nema tu sad kao da li je njoj deda odavde ili odande. Mi nismo ni trebali da dobijemo ni ovo koliko smo dobili. Dok god ne promenimo sistem biranja, sistem glasanja, da mi građani odlučimo i da definitivno shvatimo da pevači, a ne kantautori, ne pobeđuju nikad. I više nikad i nećemo da se pobedi na Euroviziji. Što se tiče Malte, kažu da je od muke morala da ode u Big Food. Jesi li video te reakcije? Ne, ali ona je jadna. Isto je bila, ona je želela, gorela je za pobedu, da. Ali ako ništa drugo, dobro je došlo, malo se iznervirala i smršila je zicer 100 grama od nervoze. Predebela je, pregrozno obučena i te čizme srebrne i ta mini haljina. Ne, ona. Ona je definitivno, kad bi gledao, ona je lošija od naših, u svakom slučaju. Ona i Rumunka su užas jedan. A šta bi ti njoj obukao, recimo, na ovu kilažu? Je li imaš neku ideju? Pa ja prvo nikad ne bih odabrao neku osobu koja izgleda tako da predstavlja moju zemlju. Možda ona dobro i peva, ali ona bi trebala da nosi velike haljine, kao što nose uopšte Afroamerikanci. Takvu trebala da ima kombinaciju. Ne mini, nikako, ne ovo, ništa od ovog, ne. U krajnjoj liniji, ona je bolje da je ona bila u onoj
stilizovanoj babuški i da nikad nije ni izašla iz nje. Da li misliš da je možda ovde izgled malo presudio? Pa, mislim... Ili pesma kao pesma, pesma nije bila baš zadovoljavajuća. Pesma je tu presudila, nije bila nikakva, ta pesma je dosadna. To je more istih pesama. To nema autorstva tu. To je generičke pesme. Sve su to generičke pesme. I naša je generička pesma. I to ne može više tako. Ne bi mogla pobedi, kao što se videlo da nije pobedila. I evo, ajde da se sada ponovo osvrnemo na naše devojke koje su bile na 15. mestu. Sreća. Nije ti se apsolutno dopalo ništa, ništa. Koliko smo uspjeli da shvatimo. Ništa, ni pesma. Pa njih prvih sedam je izgledalo isto. Sve šljokice, sve šljokica, šljokica, šljokica. Dalje šljokica veća, dalje šljokica manja. Jedino je devojka iz Moldavije imala original, a Zedina, i svaka ti čast devojka, iz jedne male zemlje, si uspela da kupite haljinu koju nosi samo J.Lo, Madonna i tako. Taj red pevača nosi njega i to košta Boga oca i ta njena haljina košta koliko 4 nasupa ovih malih zemalja. A da li mislite da naša zemlja zaista imala toliki luksus da ovoliko pogreši? Ja vas volim i uvijek ću vas voleti, ali morate da promenite sistem glasanja i sistem odlaska ljudi, moraju da prvo uče školu ponašanja, ophođenja, da ne budu kao razudana luda ekskurzija negde. Recimo, zamislite, to je, ja imam taj problem zato što ja ne letujem u Crnoj Gori, zašto izbegavam uopšte region za letovanje, zato što ja odem na odmor da bih hodao u jednom šorcu i u 4 majice koje lično perem, ako su mi najprijatnije. Ja ne idem na odmor da bi se montirao, da bi se ljudi slikali sa mnom. A to doživljavam poprilično često u regionu. I onda ja izbegavam, ja ne volim da idem ni u grad. Ja ne volim da radim selfije sa nepoznatim ljudima. Majko, mila, pa ja sam došao ovde u Ušće, kao i vi, ili u Deltu, kao i vi, da kupim nešto. A ne da... Pa ja nisam ni majmunče, ja sam čovek kao i vi, imam pravo da hodam ulicom kao i vi i da kupujem stvari kao i vi. Ja vas ne vučem za rukav, ja se ne okrećem za vama. I ja kad hodam sa svojim prijateljima, njima je neprijatno. Ja sam već oguglao na to. Znaš, oguglao si zato što moraš da oguglaš, zato što ne želiš da budeš neljubazan. A ima dana kad ti se ne gledaš, ni samog sebe ne volim da vidim, a kamo li da se nasmejem. Mislim, ja sam taj tip da sam dobar čovek, kao, pa ajde, izaću ti, jer znam da si ti došao iz pizdinaca i da tebi u tim pizdincima slika sa mnom znači više nego meni možda sa Titom. Žalim se, ali eto to, to ću navesti kao primer. Bez veze mi je to. Da, ti si na svom Instagram profilu objavio da ti se nije dopalo ponašanje naših predstavnica Eurosonga. Pa bilo je užasno. Bila je kao grupa tih razuzdane dece koja kad ode, kad dođe, eto primjera, kad dođe u Beograd i vidi recimo Seku, Cecu, Jelenu, one dožive katarzu. To je super, ali to možeš da radiš u svojoj zemlji. A u tuđoj zemlji, kao neko koga te šalje javni servis kog ja plaćam, ti plaćaš, svi mi građani plaćamo, ti nas predstavljaš kao da si došla pa iz neke zabite, iz pećine. I ono, kad vučeš tog jadnog dečka Davida, vučeš ga, čovjek ne zna šta mu se dešava. Eto, Jelena je imala to upravo u Ušću, gde su... kabinu skoro srušili. Da. A ko? Novinari. I su oni tu trebali da budu reporteri. Ali svako je bio u tom momentu reporter koji je nosio mobilni telefon. Užas jedno. Gde smo to pogrešili? Kada nam se tako nedopustive situacije i momenti dešavaju? U momentu kad ih nismo naučili
da kad odlaziš na Euroviziju, moraš da staneš, da svoje lične želje, htenja, slikanja i napade na poznate stabilizuješ do momenta naćete se na aerodromu. Neće oni otići avionom ranije ili ti idi ranije, pa tamo juri čoveka, juri devojku, juri šta hoćeš, ali nemoj u zgradi u kojoj i u hotelu gde se ljudi odmaraju posle nastupa i gde žele da slave sa svojim bendom, sa svojim prijateljima koji su ih dopratili tu. Nadam se da nas nećete osramotiti u Rimu, jer je Rim moj drugi grad. Ja ne bih volao da ljudi u Rimu, da moram da krijem odakle sam, upravo zbog ovog. Jer ste vi na društvenim mrežama, na Twitteru, ste osuđeni kao napadači. I nadam se da Eurovizija će uvesti nekakvo obezbeđenje. I za učesnike, i za neučesnike. Kako ti se dopala voditeljka, Niki de Jager? Pa Niki de Jager je jedan prvo dečak, veliki dečak, ogroman dečak, koji je promenio pol i čak je uspeo da promeni i onu jagodicu, jel' tako? I to su velike muke i njemu svaka čast na tome. I on je, među ostalog, je čuveni make-up artista, čuveni voditelj. I meni je on vrlo onako veliki, stetoviran, i na onim velikim muškim rukama. Eto šta, Bog mu je dao da bude negde unutar sebe žena, ali u velikom muškarcu, ozbiljnom muškarcu. I on je bio jedan vrlo šarmantan dama, jedna šarmantna. I kao takav je on predstavio baš LGBT populaciju kao kako može da bude gospođa. Eto. On je bio jedna velika gospođa, a naše su bile jedne velike gospoda. A šta misliš, ko bi nas trebalo da predstavlja sledeće godine i kakav sastav mislim ekipe da bi trebalo? Da bude, prvo da se ceni autorstvo, kantautorstvo, to je osnovno. Pa sad, da li on bio žensko ili muško, da li bio jedan, što smo videli na temu Francuske, ona je sama napisala pesmu, sama komponovala. Ne prolaze više pevači. Vreme pevača je prošlo. Da taj, da, dobro, pevaš, pa evo tebi pesma. Ne, moraš da se diraš, moraš da razumeš tu pesmu, moraš da doživiš to. Ja mislim da jedina šansa nam je da to radimo su mladi pevači, mladi bendovi koji su rokeri, koji u duši su rokeri i koji znaju to što pevaju, da predstave najsjajnije što mogu. Šta misliš po pitanju nekih ispada pevačice Marije Šerifović, koja je prvo otišla na Eurosong da podrži naše devojke, a da je, nakon što smo izgubili, ostali na 15. mestu, po povratku izjavila da to nije njena šolja s čaja i da ona ipak navijala za Francusku. Pa zato što onda nisi trebala da ideš. Isto imam zamjerak moje drugarice Jeleni, koja ih podržavala u ludilu. Ali Jelena, bila si svesna. I na kraju si rekla da bi ti to bolje izdala. Pa naravno da bi bolje izdala te čizme ti, zato što ti se rodila u tim čizmama, malte ne? A one su samo bedna, ono, copy-paste tebe. Ne bi da podržaš kopije, molim te. Ali šta misliš, čime je bila postaknuta da tako odreaguje? Da li je ona očekivala da će ipak da se aplasiraju? Nije mogla da očekuje, Marija je surova. Nije trebala da im daje samo taj lažnu nadu, to je bila ono kao, znate, gospođo, vi umirete, ali za vas će biti spasa u nekom drugom životu. A taj drugi život ne postoji. Za njih više nije bilo spasa. Pa da su otišli svi učesnici i da je Joksimović otišao, ne bi mogli da im pomognu. Ne možeš. Ne možeš da radiš. Sad moram da kažem jedan prost termin u Srbiji, je dobar termin. Od G pitu. Ne možeš.
Da, ali ako je već bila u Rotterdamu i bila njihova, da kažem, manje najveća podrška, možda je trebalo da ostane uz njih do samog kraja, čak i kada su izgubile. Pa ne možeš, u Srbiji isto to tako. Pridružiš se pobedniku. Kad se ovde neko pridruže gubitniku? Nikad. Ali ja nikad nisam imao aspiracije da... ja sam u startu bio protiv tog Hurikena i sve je to meni bilo na. Onda sam trpeo save uvreda od fanova i to sam izgurao. I sve sam ja izgurao i čekao svojih zlatnih 5 minuta. Da. I dočekao zlatnih 5 minuta. Definitivno sam bio u pravu. I zato, ljudi, slušajte Vidića i klajite se tako sledeći je put na sve ili na kraju krajeva sve to dođe kod tate na mesto. Da, kažu, posle bitke svi smo generali. Da, ja jesam sa generalom, nisam vodio rat. Da. Evo oni su vodili rat sa mnom, ja sam znao da sam pobednik. Znaš, bilo je suludo da objašnjam ljudima milion stvari i aspekata. Čak je bilo onih koji su hteli da se klade. Kad sam ja rekao, dobro, hoću da se kladimo, imaš ti soma. Nemam. Ja kaže, pa šta onda pričam? Nemam šta da pričam. Nemam. Ajde da se sada vratimo na još jednu izjavu, ako tako mogu da kažem. Voditeljka i novinarka Olivera Kovačević je takođe dala izjavu koja je jako burno odjeknula i u javnosti, i na Twitteru, i na društvenim mrežama. Rekla je da naša zemlja, nažalost, nema kvalitetne pevače i izvođače koji su kompetentni da uopšte idu na Eurosong. Iako se smatra i naš direktor Hype televizije Saša Mirković je stao u odbranu svih kvalitetnih ljudi koji... Vidio sam to. To je super. Prvo, Olivera je isto moja drugarica, nažalost. Ja, znate kako, kad radite jako dugo, onda imate i prijatelje u razli poslu. Ali pričamo sa profesionalne strane. Sa profesionalne strane mislim da je to bez veze što je rekla, da je to glupost. Zato što ja znam lično 5 bendova mladih. Ja, Saša Vidić, koji se bavi modom. Ali ja volim da... svi mi imamo internet i svi mi gledamo mlade bendove. Ja volim da gledam mlade bendove iz razloga. Što? Ću jednog dana možda ja da oblačim taj mladi bend. Reći mi je, deco, ajte dođite sad da vas čeka vidi sredi. Da izgledate top the top, kao. Ako se prijavite, evo sad i ja ko, da pozivam. Ko je to? Pa recimo ja sam otkrio negde malog Milija. Recimo on je mene privukao pažu. Meni mali Mile radio zadnju kolekciju u Fulu. Ja sam oduševljen s tim. Prvo sam oduševljen i on mi je bio gost, broj jedan. Prvi gost u studiju moje emisije. I kaže, što on? Ja kažem, zato. Što on mladi, što mladim ljudima treba da damo snagu. Da ih potaknemo. Mada je on velika zvezda već i tad bio kad je bio kod mene. Ali nema veze. Ja sam za mladost. Znate, ja sam proživeo sve u životu, i dobro, i loše, i video razne bendove. Ja sam slušao rock. Ja folk muziku sam čuo u Srbiji. A lažem te, čuo sam i narodnu muziku. Moja drugarica Željka, Hrvatica, koja nije to ni bitno, u to vreme nije bilo bitno, nije ni sad meni lično, ne, je pevala, a Nadu Topčegić. I pevala je Prten je mali, a veća tuga. Jo, Željka, jel možeš da promeniš barem drugu pesmu? I ona meni odpeva, jutro je. I ja kaže, Željka, što ja volim tu pesmu. I kaže, pa to ti ista ona žena. I ja kaže, Nada. I od tada ja znam za Nadu Topčegić. Zamislite to, ja koji sam slušao Dorse, koji sam slušao Pistolse, koji sam se kleo u Davida Bovija. Pa ja prosto, znate, jako meni je Davor Gobac bio ono, ludilo mozga. Sve to, znači rock'n'roll. Recimo, ja sam najviše volao da slušam srpski rock, znači tu su bili, i tu je krenula muzika odatle. Ne mogu sad svih da se setim, ali uglavnom ceo taj novi talas koji je bio, je meni bio, majko mila, da li moguće. Znate, meni se tamo već gadilo ono kao,
onaj pop hrvatski i onda taj novi zvuk, pekinška patka, pa otkrivanje tog panka koji roka, ludilo. I sad to da Olja kaže da nema. U centru rock'n'rolla, roka, je Srbija bila. Znate, nije bila Hrvatska, nije bila Slovenija, nije bila Makedonija. Bila je zemlja Srbija. Grand Sigurno da bismo Olja. Pobedili. Naroda bi pobedili. I naroda treba da Olja promeni stav i da malo zaposli ekipu koja surfuje i traži bendove, traži. Ako ja mogu da tražim bendove. Znate, sad se nedavno pojavio jedan ženski bend. Savršen rock bend. I lepo je rekla devojka, pa šta bi mi radile tamo sa ovim plastičnim barbikama? Ali moraš, devojko, da shvatiš ako zaglaš ovo, da imaš ti šta da radiš tamo. Hajde sad da se malo osvrnemo ponovo na tebe. Ni ti nisi ostao netaknut kada je u pitanju tvoj brend koji je popularan i poznat već, mogu slobodno da kažem, decenijama. Da. I zove se Broz. Yes. Polemisao se da je neko pokušavao da ugrozi tvoja autorska prava ili da pa kažem jeste, krade. Jeste, on je ukrao to. Mučenik. Uh-huh. Zove se... Kako se zove? Coka. A ne, on se zove Coka Broz na Instagramu, a inače ime je mu Miroljub Dorontić, iz Topole. Recimo, ja nikad ne bih ukrao ime Karađorđevića, zato što mislim da oni imaju svoje potomke i da oni moraju da ti daju saglasnost. A mene si ukrao, ali ja sam te tužio. I ja sam te tužio, evo, vi ste druga televizija na kojoj ću da delim pare, na 9 miliona dinara. Ne znam kako ćeš ti 9 skupit ćeš ti, imaš ti te fanove svoje. Imaš te futbalere koje bližeš Bulju, imaš razne ljude. Prodajte Rolex zlatni sa ruke koji nisi sigurno krvlju zaradio nikako. I ovako sam odlučio da deo pola ide advokatima, naravno. To onda mi ostane, od 9 miliona mi ostane... Ako ide pola, znači 4,5. 4,5. A 1 milion dajem mladim dizajnerima koji nemaju para da si kupe tkanine i da pokažu neke stvari. Jedan deo dajem nekoj humanitarnoj, ali ne Šapićevoj organizaciji, već ću smisliti kome. I jedan deo ću, 1 milion ću da delim u studiju. Znači, a već sam običao jednoj televiziji. Ti si moj gost, ekskluzivno. Gledocima koji se jave, naravno, ću da dam. A sve ću to, i onda koliko mi je ostalo? 2 miliona. 2 miliona. Samo. 2 miliona ću, milion ću da dam svom psu. Zato što on zaslužuje sve to. A milion ću da potrošim, na život. Pa sad će neke javne ličnosti ponovo želiti da se druže sa tobom. Znaš kako si rekao u prošloj emisiji? Ako imaš para, možeš da izlaziš. Da, ja mogu da izlazim. Uvek mogu da izlazim. Ja ću sad da počnem da izlazim. A, rekao sam, sad se valjda otvara 21. sve juna. Da. Ako sam izdržao do 21. mogu da izdržim i tad. I prvo mesto gde idem je Manufaktura ili Nacionalna klasa. Ja se znam da, da je Beograd se vratio. Reci mi još, kako je tvoje mišljenje o našim poznatim stilistima u Srbiji? Da li misliš da ti je neko ozbiljna konkurencija? Pa vidi, ja se više manje ne bavim tim poslom i nema na ko da me plati u toj meri. Ako ne računaš Hrleušu, onda nemaju para za to. Pa nemaju para. Ali ne znači neimanje para da ne mogu da nađu nekakvo rešenje, da budu dobri, da prate nekog od početka do kraja karijere. Jako je teško. Njima je jako teško, a da je dobar neko, pa nije. Pa evo, zadnji primjer, Eurovizija, užas. Da li još neko pokušava ikada da naruši tvoj brand? Ili ne. Da ga... Ne. Ovaj, mislim da ovo je dovoljno packa za sve druge koji bi ikad pokušali. Jer vidjet će kako je bolno. Ukrst tuđe,
A ukrasti, to je, meni je taj brend kao dete, znate. Ja sam došao i napravio taj brend iz Hrvatske, sam došao, nisam imao ovde ništa i nikog, jel tako? To smo već pričali, da ne smaramo. I ti si meni ukrao, prvo si mi ukrao dete, a ukrao si mi i hleb, jel tako? I to bolno moraš da platiš, sve do zadnjih dinara, kako ćeš da platiš, ne znam. Kuću baš nemaš tamo nikakvu, živiš u stanu malom, sa sestrom, bratom, sa sestrom, mamom i tatom. A da li je uopšte moguće iskopirati tebe? Moguće je da ti skineš moj logo i onda dodaš Ali. Najgore što se ti zoveš Coka, Roza. Pa to je sasvim dovoljno. Ja tebi nisam kriv što si odrastao u Topolištu, tukli ceo život tamo. Oni gorštaci, razumeš kao što si bio žrtva nasilja, ali za to odeš u kuću, pa lepo, pa odeš kod psihijatra, pa ti ono objasni, Coko, devojko, dečače, bit ćeš ti devojka, operisat ćeš dambo uši, jesi, operisat si dambo uši, ali ti te psiholog nije rekao da trebaš da budeš žena, pa si nastavio silikon u usta, pa onda sediš, a nisi ženstveniji nego ova Nika, Nika je za tebe muško, brate. Ona nije imala ni jedan potez, ovako, Nika je gospođa. Ali ti, Dorantiću, trebaš onda lepo da skineš pišu, da se bolje izoperišeš i da lepo kažeš tata, mama, sad imate dve ćerke. Jedna će se udat, a ja neću. Još sada kada ostane bez para, e, pa onda može da radi kao tranđo uvek. Uvek! Uvek Abu Dhabi, Dubai, to se ceni, Turci vole tranđe. Pa ceo taj muslimanski svet voli to. A kada se taj proces završio? Koji? Suđenja. A, nisi još završio? Nisi još završio. A, ne, ne, ne. Nemojte da brinete, bit ćete obavešteni, naravno, kod mene na Instagramu će to biti slavlje. I vi, dragi pratioci, pratite dobro Instagram, pare ne padaju tek s neba. Ja ne dajem kao palma 1000, ja ti dam eure i to po 1000 ćemo deliti. Samo nemoj da me kradeš. Ne, ne. Reci mi, ko to osim Jelene Karleuše dobro plaća od javnih ličnosti? Pa plaćala je Seka, zaista je Seka dobro plaćala. Prije je dobro plaćala, naravno. Pa i to je bilo to. Možda sam nekog zaboravio. Pa da, a nisam ja baš sa svima radio. Recimo, ja sam radio najviše sa Dejanom Ilićem, a u Brena je super. Znate, kad ljudi kaže, a Brena je teška na lovi, ne. Brena na dogovarenu sumu uvijek da još. Znači, Brena je carica, genom, da. Je li ima mnogo štekara? Od poznatih pevačica, recimo. A da se ovako predstavljaju kao da... Da su široke duše. Pa ja nisam susrete s takvim. Bog hvala, nisam imao. I ako sam imao, u startu sam rekao da nema cenkanja, pa verovatno je taj jednom nešto radio i nikad više. Da li si ikada odbio da prodaš neke komade svoje garderobe nekoj poznatoj ličnosti samo zato što si smatrao da ona nije dostojna? Ta ne, pare su pare. Znaš, pare Evo, reći jedan kuriozitet, ali to baš ono, the top kuriozitet. Ja radim neke ljude, neke jako bliske, čak i kumove, za svadbu unuke pokojnog Galije Izetbegovića. Da li ti razumeš? Da recimo, ja sad to sam tebi rekao, naravno ću svima kasnije da kažem, zato što je meni normalno, ja imam jako dobre prijatelje, možda i najbolje prijatelje u Sarajevo. Ja Sarajevo volim. Ja recimo volim Sarajevo koliko volim i Pakrac ili Zagreb ili Beograd, ne delim uopšte to. Ja sam, kad odem u Sarajevo, ja se vratim. Sa tugom što sam morao da odem. Evo, moji prijatelji me zovu. Kaže, ajde dođi, molim te, mi smo dole u portu. Ja kažem, Vahide, ja sam tebi rekao da me zoveš samo na Jadran. On kaže, pa šta je ovo sad u meni? Kaže, koga mi je? Oca i tada, da. Ja kažem, ali Vahide,
ti znaš da sam ja došao iz Hrvatske i da je meni Crne Gore, ja imam tamo tako dobre prijatelje u Crnoj Gori i baš tu u Portu imaju apartmane i sve to. Ali ja nemam želju da idem u Crnu Goru, ja volim Istru. I on meni kaže, znaš šta? I kažem, znaš šta? Napiše mi poruku. Kaže, onda čekaj još mjesec dana dok mi ne bude gotova vila u Istri. I ja kažem, pa dođu ja i dok traju radovi šalice, naravno da idem kod vas i da uvek. I naravno da ću da odim u Sarajevo, zato što je meni Sarajevo, ali jedan od. Sarajevo je jedan grad koji je preživeo sve. Sva zla ovog sveta. Tu je nastao jedan dobar rock'n'roll. Dok brega nije prodao. Evo sad kad si baš spomenuo, podsjetio si me da ti kažem da su u prošloj emisiji kada si gostovao kod mene, mnogi gledalci zamirili što ti nekako uvek imaš pohvale za Italiju, za Hrvatsku, za Sarajevo, a nekako si kao najmanje skoncentrisan na Beograd i našu zemlju. Pa, znate zašto? Zato što nema šta da bude skoncentrisan kad živim ovde. I zašto da hvalim nešto gde me opljačkaju, jel tako? Dok god ne budem sudski proces završen, neću moći da kažem hvala, ali meni je zaista lepo u Beogradu. To uopšte nema veze da li ja sad moram da hvalim grad u kom živim. Pa da mi nije lepo, ja bi se ocelio, jel tako? Znači, šta da hvalim? Ono, hvalite, aj ti meni Serdaru, ja tebi Vojvoda. Ili obrnuto, aj ti meni Vojvoda, ja tebi Serdaru. Nema razloga da hvalim Beograd. Beograd koji ja znam više ne postoji. Upravo zato što su došli, eto, ljudi iz Sarajeva, iz Banja Luke, da žive ovdje. Prema tome, ja nemam potrebu da hvalim grad u kom živim. Da. A također su komentarisali da si se mnogo promenio fizički. Pa jesam, zato što želim da smršam. Ja volim da smršam. Ja ne podnosim ako se ugojim gram ili ja nemam šta da obučem. Ja moram onda da nosim neke duksevi oversize, ali ti duksevi oversize bi morali da se kupe u Italiji. Ne brinite, dragi gledajci, sve u redu sa mnom. Vraćam se u teretanu 21. Treba sam sad da se vratim ovih dana, pa sam odustao iz niza razloga. Našao sam divnu teretanu koja je maltene privatna. Trener izgleda kao Hariga ogroman je, savio u mišićima, zamolio sam ga da noge ne radimo, samo da radimo gornji deo i moću normalno da jedem, da derem. Jel to znači da postoji mogućnost da se i taj emotivni status promeni posle 12 godina? Pa možda, zavisi od tela. Znaš kako, ne ideš ti u bitku bez puške, a telo ti je puška, odbrambeni mehanizam, možeš da imaš dobro telo, da bi se nekom dopao. Znate, vi kad odete preko, neće taj preko da vas priča sa mnom, pa da vi njemu govorite kako ste ovo, moraš da budeš dobar, da sam. Stvarno. Evo sad ti hoćeš da kažeš da što si ti takav umetnik, uspešan muškarac, ništa ne znači ako ti nemaš mišića. Ništa. Ne ako mišića, ne sad mišića. Eto ti, mališke, nema mišića, ali tako? Izgleda ko sajla. Ja težim ka tome da izgledam kao Iggy Pop. Majke mi, tako da izgledam. Kao ceo taj rock život. Takav, kao Bovi, ceo život isti. Kao freska, ali dobro urađena freska. Lepo satkana. Saša, nisam te odavno pitala, kako je tvoje mišljenje o Marini Tucaković? Pa ja Marinu ne volim. Nego, ne postoji reč moje ljubavi ka Marini. Znači, Marina je meni šuškava, moja drugarica. Ona je žena koja je, recimo, sem svoje dece, i mislim da sam joj negde treće dete, ludo dete. Ja jako volim sina njenog, sad nažalost jednog. A Laću obožavam. Obožavam njegov iskren odnos ka životu, deljenje pravde i nepravde koja je učinjena njegove majici, raskrinkavanje lažnih prijatelja, pomagača, odmogača.
Jako volim Marinu, evo vraću se samo na Marinu. Marina, recimo, ja sam bio s njom, bili smo zajedno u Bugarskoj, prateći jednu pevaljku, Cecu. I sad, tu su se pojavile neki Francuz je bio u hotelu, hotel je Kempinski, taj brend. Zaboravio sam kako se on zove, je jedan od čuvenih francuskih dizajnera. Te pantalone su koštale u to vreme 500 maraka. I kaže ona meni, Saša, eto, nije to skupo? I kažem, jeste, makice, skupo mi je. I ona kaže, jo, jeste skupo. A nećeš mraviš sakve u Beogradu, kod Šanera. Ja kažem, Marina, neće. Da ja pitam svoje šanere, i onda ih ovdje pitam. I ujutro mi kuca neko na vrata. A ja, odvaljen, spava mi se ujutro. Otvaraj, džubre, malo. A šta je bilo, Maki? Šta je bila? Kesa ovako iz tog butika. Ja kaže, Marina, moram ti vratiti pare, ne pade mi na... Ne, ne, ne i ne. I eto, to je Marina. Ali ne samo z tih materijalnih razloga. Milion puta me zove, šta da radi s ovim djetetom, s ovim malim. Iže, pusti ga, molim te. Samo ga pusti, nek ti je živ i zdrav. Laća je lud, Marina. Doće vreme kao i moje da se smirimo. Bićemo ti dosadni, stari dede. Pa ima li nekog pomaka sada kada je on u pitanju? Ima, ber. Laće je sad vrlo čist od svih onih gluposti, ali i dalje lud. I to je dobro. Ja mu kažem, vidi sreće da sve možemo da radimo i normalni, a da budemo ludi i dalje. Pa on je sada ponovo prestao da se druži sa Cecom, sada je ponovo na strani Jelene Karleuša. Šta se tu više dešava? Pa zato što on je shvatio da je Ceca samo koristila Marinu, Koristila i krajnje vreme više, ajde zdravo. I Laća vodi svoj posao, tačnije vodi i Marinin posao, ali da bi ti dobila Svetlana tekst, ti prvo moraš da platiš Laći određene pare koje duguješ. A onda možeš da klatiš Maju. A da li je sada Marina u mogućnosti da piše tekstove s obzirom na situaciju koja se trenutno nalazi? Ne, ne baš tako. Ja mislim ne tim žarom i tim tako koji je ona imala, pošto je doživjela takvu veliku tragediju, ili tako, da ti umre dete, nema već tragedije. Za neko koji je umetnik poput Marine, ne može. Ceca sad mora da nađe novog. Novog tekstopisa probala je, imala je ovu Bilju Spasić, kompozitora Damira Hadanovića, mora, znaš. A, lako će biti drugim pevačima poput Jelene, ili Jelena uvijek može Željku da traži, je li tako? Može Tonči u Huljiću, jer ovoj ženi njegovi Huljički. Znaš, to su ljudi koji imaju širok spektar na raspolaganju autora. Jelena ima mlade autore iz Srbije, znaš. Jako dobro, ono MC Sajci, kako se već zove, devojka. Onda ima još neke. Jelena je open mind ka svima što ona misli da je dobro. Bez obzira što drugi misli, ona će izgurati ako ona osjeti to da je u glavi to. Zato ja volim i cenim. Saša, mnogo ti hvala što si bio moj gost. Hvala tebi. Opet smo se lepo ispričali i ja se nadam da ćemo se vidjeti ponovo. Pa ušli smo u sat vremena, vidim sad na satu. Ako ništa drugo, imat ćemo još tema za razgovor kad dobiješ na sudu, pa ću te ja opet zvati. Naravno, onda ćemo deliti parice na čisto. Onda ćemo da si igramo kviza. Da, i svi da. Srećni i svi zadovoljni. Svi zadovoljni. Hvala ti još jednom. Hvala tebi, hvala televiziji Hype. Hvala. Pa hvala vam svima, što da kažem. Hvala gledaocima što komentarišete. Ali budite uporni, tražite šta bi volili da čujete od mene. Ispunit ćemo to. I mi ćemo ispuniti vašu želju. Da, tako da, da. Hvala i od mene što ste bili uz nas. Vidimo se ponovo nekom drugom prilikom. Prijatno i doviđenja.